Gledajte Insider intervju, ja sam Jugoslav Ćosić. Nedeljama već na beogradskim ulicama traju protestne šetnje desetina i desetina hiljada građana pod nazivom Srbija protiv nasilja. Kako smo došli do ovog stepena nasilja u društvu i tragedija koje su se desile? Šta jedno društvo vodi u tom pravcu? Kakvi su u tome uloga i odgovornost vlasti, medija, političara, pojedinaca? Šta je dovelo do ratnog nasilja i ruske agresije na Ukrajinu? Kada i kako se ovaj rat uopšte može završiti? O ovim temama, kao i o tome kakvi su u ovom trenutku odnosi Amerike i Rusije i zbog čega misli da je Amerika, kako je izjavio, najvažniji član Evropske unije, govorimo u narednih sat vremena gosti Insider intervjua. Ognjen Pribićević, bivši ambasador u Berlinu i Londonu i naučni savjetnik u Institutu društvenih nauka. Dobro večer, gospodine Pribićević. Hvala vam na tome što govorite za gledaoce Insajdera i Insajder intervjua. Mnogo tema je u narednih sat vremena ispred nas kojima se bavite. Nekako jasno je danas da je nasilje u Srbiji tema broj jedan. Vi ste pisali o nasilju u časopisu Etnoantropološki problemi. Objavili ste zapravo naučnu studiju u kojoj ste se između ostalog bavili nasiljem u Sjedinjenim Američkim Državama i u Velikoj Britaniji. Ime studije je Trump, Johnson i novi primitivizam, pojavni oblici, uzroci velike krize u SAD i Velikoj Britaniji. Ovo je naravno vrlo zanimljiva tema za naš razgovor, ali nekako volio bih za početak da pokušamo da damo neke odgovore koji su u vezi sa ovim našim lokalnim zbivanjima. Na kraju krajeva neki uzroci i koreni nastanka društva nasilja su univerzalni i nisu tipični samo za neke države ili neke regione i odnose se na Srbiju. Pa evo za početak sam teo da vas pitam kako vi kao politikolog, iako znam da se pre svega bavite spoljnom politikom, tumačite ovo što se u ovom trenutku događa, ova društvena događanja koje gledamo svaki dan i imaju veze sa nasiljem? Svakako. Pa neki, kao što ste sami rekli, neki od uzroka nasilja uopšte kod nas jesu svakako univerzalni. Ali ono što je svakako ovde važno reći, ima puno toga što se tiče isključivo nas ovde. Previše, rekao bih, govora mržnje, posebno u politici, previše nasilja verbalnog, ali nažalost i ovog drugog, fizičkog, gledamo ne samo ovu najveću tragediju koja je Srbiju zadesila u zadnjih 25-30 godina, ovo strašno ubistvo dece u osnovnoj školi, nego previše tog nasilja i nad ženama i nad decom i nekako sve više se na njega navikavamo i dolazimo u jednu gotovo užasnu situaciju u kome je to nasilje postalo deo svakodnevnice. Zašto je to tako ovde? To je ključno pitanje. Kažem, pored ovih faktora o kojima sam ja pisao kad je reč o političkom nasilju u Sjedinjenim Američkim Državama, donekle i u Velikoj Britaniji, mi ovde imamo dosta tih uzroka koji se tiču ovog podneblja i koji se vezuju primarno za 90. godine, ono što se tamo dešavalo i šta je sve proizašlo iz 90. godina. Ključni problem je tu što, i o tome sam često pisao, posebno početkom ovog veka, 2000. godine, mi se nismo suočili sa onim šta se stvarno dešavalo 90. godina, nismo se suočili sa tim šta je tadašnji autoritarni režim Slobodana Miloševića doneo Srbiji. I to je svakako režim koji je, ako ne najtragičniji po srpski narod, po nas u istoriji, onda jedan od najtragičnijih. Zašto? Zato što se desio u momentu kada je ceo svet išao u jednom pravcu, mi smo pošli u drugom pravcu. I to su te tragične situacije. Ja se bavio time, proučavao ne samo naš slučaj, nego niz u svetu i na Oksfordskom univerzitetu tamo 90. godina. Posljedice su i danas prisutne. E sad imamo ovde i puno posljedica koje se tiču aktualnog političkog života u Srbiji. I tu je po prirodi stvari i po logici naravno najodgovornija vlast, koja bi, odnosno vlada, koja bi morala imati više, da kažem, i sluha i senzibiliteta kad su u pitanju
opozicione stranke. Jer ceo sistem zapravo da bi normalno funkcionisao u jednoj državi mora se zasnivati na razumevanju između vlasti i opozicije, a nažalost mi smo prečesto svedoci jako teških reči, uvreda i svega ovoga, a na sve ovo, ponavljam, je došla i to je ono, to je rana koja ne zaceljuje. Znate, ovo što se desilo u školi neće vreme, kaže vreme leči, neće izlečiti, neće ništa. To je rana koja ostaje za ovu generaciju, koja je svesna toga što se desilo. I to je jedan stravičan zločin, naravno, koji ima mnogo, puno korena. Sada smo, tu su dobre mere donešene što se tiče oružja, najavljeno ukidanje realitija, ali ostalo je puno drugih faktora koji utiču na to i oni su i dalje prisutni. Jedan od njih je upravo taj govor mržnje koji se javlja svuda, ne samo u politici, ali dominantno u politici. I ključni problem je sistem vrednosti. Znači, ono što je ranije, i to je najvažnije, ono što ranije se taj sistem vrednosti zasnivao na porodici, obrazovanju, crkvi i drugim tim temeljnim elementima, danas to polako nestaje. Danas imamo jedan novi sistem vrednosti koji se pravi i koji je sasvim drugačiji. U mnogome, ja i kad sam pisao ta rad u Americi, ova društva u kome i mi živimo možemo nazvati reality društvima, a dovoljno je samo jedan faktor da vidimo. Znači, i kroz njega sve se vidiš. Ko su bili junaci vašeg detinjstva, mog detinjstva, ljudi od pre 30-40 godina? Ja se, recimo, sećam inženjera Jugina. Mi smo kao deca satima čekali ispred televizora da se pojavi inženjer Jugin, Milivoje čuveni, i da govori o svemiru, gde su ljudi krenuli i tako. Ko su danas junaci? Nažalost, pogledajte devojčice, pogledajte dečake, to su u 90% obskurne ličnosti. Znači, ličnosti potpuno ispraznih života, vrlo često forsira se i nasilje, novac je jedini kriterijum vrednosti, i često se i kriminalci pojavljuju kao neki idoli toj deci i sve skupa. Jedna od vaših teza u stvari u čemu pišete jeste ta, ne reality programi, nego reality kultura. Ali vratit ću vas samo za trenutak, ako dozvolite, jednu digresiju. Evo sad ste pomenuli 90. i oružje. Činjenica je da je ogromna količina oružja vraćena, nekoliko desetina hiljada. Mi zapravo u ovom trenutku ne možemo ni da sanjamo koliko toga ima nelegalnoga posle svih ovih ratova. Vlast se hvali da je to najuspešnija akcija u poslednjoj dekadi. To je tačno da je sada vraćeno verovatno 5 ili 6 puta više oružja nego u prethodne 4 ili 5 akcije. Ali zar nije to, gospodine Pribićeviću, uspeh savesti građana Srbije, a ne vlasti? Vlast je to i ranije radila, pa se oružje nije vraćalo. Evo, sada su se ljudi probudili, izgleda da su shvatili svu potencijalnu opasnost ili posjedovanje tog oružja i onda je to oružje vraćeno u ovoj količini. Svakako. To je deo i ovog velikog društvenog pokreta protiv nasilja i uvek, prosto vi to vidite na ulici. Mene ljudi često zaustavljaju na ulici, razna pitanja mi postavljaju u vezi rata, u vezi Ukrajini rata koji se dešava. Često o tome govorim, ali govore i o ovome. Ja tačno, i vi to sigurno, i vi imate iskustvo, vidite koliko su ljudi ogorčeni. Ne samo, da kažem, zbog tog nasilja, nego i zbog reality programa, i zbog urušavanja sistema vrednosti i obrazovanja koja se... Pogledajte samo obrazovanje u Srbiji. Na šta to liči i sa stanovišta plata profesora, govorimo o osnovnom, pre svega i srednjem. Na šta liče udžbenici? Pazite, udžbenici svaki izgleda kao fakultetski udžbenik. Umesto da decu učimo da sasvim druge trenutno stvari su bitne. Znate, a ne da udžbenici iz svih predmeta budu ovoliko debeli kao fakultetski udžbenici. Deca moraju da nauče neke elementarne stvari da se snađu u životu. Pre svega pitanje bezbednosti. Vratit ćemo se na to pitanje kasnije. Ključno pitanje koje će dalje opredeliti naš život, a posebno dece, je pitanje bezbednosti. Znate, ovo ranije je bilo pitanje i privrede i obrazovanje, pa je obrazovanje potonulo. Ostalo je privreda, ekonomija kao glavna. Nije više ekonomija glavna. Bezbednost je glavna, jer je rat u Ukrajini nešto što će opredeliti naše živote. Evo, malo čas ste pomenuli medije. Ovde se uglavnom govori o reality programima. Međutim, vi u vašim analizama idete dublje. Vi govorite o reality kulturi. Tako je. Šta je reality kultura? Tako je. Vidite, to je upravo ovo što smo sad govorili. Reality kultura je nametanje pogrešnog sistema vrednosti
suprotnom onome što smo mi govorili, sistemu koji se zasniva na porodici, obrazovanju, pre svega toleranciji, u odnosima, ovde sada imamo jednu prosto nezapamćenu plimu tog pritiska koji dolazi od reality kulture i pretvara se u reality društvo. Ja sam to analizirao, pa uzmite slučaj Sjedinjenih Država. Čovek koji je u velikoj meri kreirao te programe je postao i predsednik Sjedinjenih Država. Analizirao sam Borisa Johnsona, njega i poznajem još od davnih dana, sa Oxforda i kasnije. Pogledajte njegovo ponašanje i pogledajte naše ovde političare. Pogledajte poruke koje se šalju. Vrlo često pa ljudi na ulici prave poređenje između onoga što vide u reality. Znači, reality kultura nameće sistem vrednosti koji je sigurno katastrofalan po razvoj društva, sklanja onaj pravi sistem koji sigurno treba da se modifikuje u skladu sa vremenom. Ne može biti isti mog detinjstva i mog sina i njegove dece i još mlađih. Znači, reality društvo zapravo nameće pogrešan sistem vrednosti, a to se najbolje vidi po junacima. Da. Ovo što smo malo pregovorili, ranije je junak bio, da kažem, jugin, a danas su to te reality zvijezde. Kolika je, gospodine Pribićević, odgovornost medija? Jako velika. Mi imamo vrlo moćne medije. Jako velika. Novinarstvo nije u dobrom stanju, ali neki mediji su jako moćni. Tako je. Jako velika odgovornost je medija. Sad ima tu, naravno, jedna stvar je odgovornost javnog servisa, koji bar i do sada nigde nije postavljao, što je naravno ispravno i jedino moguće reality programe, ali na drugoj strani imamo komercijalni. Pazite, tu moramo razdvojiti znači, te stvari. Zašto? Zato što mediji u današnjem vremenu da bi opstali u ovom... E, tu je sada problem, videli ste u mom radu, model je problem društvenog razvoja. Jer da bi mediji opstao, ja kao i vi imate jako puno prijatelja u svetu novinarstva i vrlo sam svestan toga da oni zapravo da bi opstali, oni moraju da bi prodali neki proizvod, šta se traži? To se traži. Zašto? Zato što je to gledanje tih programa i uopšte reality društva najlakše prodati, zapravo ne zahteva nikakav napor. E, to je ta suština, kao i kod ovih takozvanih junaka realitija. Oni ne čine nikakav napor da bi to napravili, to što prave. Za razliku čak i od pevača, da ne govorimo o sportistima, naučnicima, inženjerima, da ne pričamo. E, u tom smislu je problem modela društvenog razvoja, gde je sve komercijalizovano do te mere da nema nečega što bi bio javni interes. E, pazite, javni interes je vrlo jasno da to ne bude u programu. Ili ako bude, da bude posle 12 do 4, recimo. Ali je problem, znate šta, problem je u tome, ja sam puno puta razgovarao i sa mladim kolegama na institutu, mom sociolozima na tu temu. Šta je problem? Vi ako to stavite u 12 do 4, a mediji sutradan prenesu šta se dešava, opet ništa nisi uradio. Znači, zapravo problem je model društvenog razvoja gde je sve komercijalizovano do besmisla i u tom smislu zapravo ja ću reći nešto što, recimo, generalni sekretar Ujedinjenih nacija je ponovio 10 puta u zadnje 2-3 godine i mene ljudi pitaju zašto ti spominjaš kada on nije važan njega. E, zato što je u vreme kad sam ja išao na fakultet, ono što je rekao generalni sekretar Ujedinjenih nacija, mi smo na fakultetu danima debatovali, diskutovali, a on je rekao više puta, ovaj sadašnji generalni, da je model društvenog razvoja pogrešan. I to je suština problema. Nije on od juče pogrešan, on je pogrešan 30 godina, 40. Zašto? Zato što je, malo pre nego što smo počinjali, ceo sistem se zasniva na tačarizmu, takozvanom, i reganizmu, koji je imao veoma smisla pre 30 godina, jer je Evropa posebno, i uopšte te tržišne demokratske privrede su počele da zaostaju za Azijom, koja je sa niskim ličnim dohocima počela da ide napred. Da bi ih stigli ili da bi ne dozvolili da ih pređu, oni su primenili isti model i u stvari samo postavili profit, odnosno novac u centru pažnje. E sad, čak nije ni to problem. Zašto? Zato što je ranije, opet govorim o razvijenim demokratskim zemljama, poput Sjedinjenih Država, Britanije, Francuske, postao check and balance sistem, gde zapravo imate 10-15 godina vladavinu levih partija, pa onda desnih, pa levih, pa desnih. E, to je nestalo. I mi sad već 40 godina živimo u stvari u eri neoliberalne ekonomije, odnosno tačarizma. I tu je izvor problema. Prosto pređemo na Ameriku, da zadržim samo još koji minut na Srbiji, na zbivanjima ovde. Evo, i to bi bilo posljednje pitanje u ovom bloku. Kakva je, po vašoj proceni, perspektiva
ishoda ovog što se događa, ovog društvenog sukoba koji je jasan, vidljiv, očigledan, nikoga ne može negirati? Pa, gledajte, ja moram da gledam sa optimizmom i sa željom da bude pozitivno. U tom smislu mora se konačno ostvariti taj društveni dijalog, pre svega između predstavnika vlasti, koja je uvek u svakom sistemu najodgovornija za ono što se dešava, i predstavnika, da kažemo, opozicionih pokreta. Ali pretpostavljam da pratite Skupštinu Srbije i tu vrstu dijaloga koju vode opozicije vlasti. Ali, gledajte, to je opet problem taj o kome govorimo. Na šta tu liči i kakva se... To je nešto što najčešće ja čujem od ljudi. Najčešće čujem od ljudi negativno, naravno, zapravo i ljudi se plaše kako to utiče na njihovu decu, na kulturu, na ponašanje. E, tu je taj problem. Da li ćemo mi, pazite, to je sad pitanje na koje vi i ja ne možemo dati odgovor, da li ćemo mi kao društvo i kao ljudi smoći snage da izađemo iz ovoga? I još važnije pitanje, da li su ljudi koji pre svega se bave politikom profesionalno, bilo u vlasti, bilo u opoziciji, svesni dubine problema u kome se nalazi? E, to je ključno pitanje. Da li su svesni opasnosti koje proizilaze iz ovih socijalnih i društvenih napetosti i da li će u skladu sa procenom opasnosti reagovati u jednom duhu tolerancije ili će se to zaoštravati, to ćemo videti. Ono što mene jako brine u celoj stvari jeste to da kad pogledamo ovaj konflikt koji je svetski konflikt, naravno neuporedivo važniji od našega, bez obzira što je ovaj tu, ali ovaj je mnogo opasniji jer je zapravo svetski sa potencijalom da uništi planetu, nisam siguran da ljudi koji vode sukobljene strane su svesni opasnosti u koju ulazimo, što pokazuje i jučerašnji zapravo kataklizmičan događaj sa ovom... Da, rušenje brane, jel? Tako je. To je nešto najstrašnije što se moglo zamisliti da se desi, i to se desilo. I iza toga zapravo postoji samo jedan korak. Gospodine Pribičeviću, kada je nasilje u pitanju na globalnom nivou, svakako prvo Amerika pada na pamet. Vi ste se i bavili Amerikom i uzrocima. Jedna od osnovnih teza u ovom vašem naučnom radu je porast autoritarnog populizma i porast nasilja, pa ste pravili analize koji su to sve faktori uticali i generatori ili doveli do ovog stanja. Pa evo za početak da se pitam, šta je to autoritarni populizam? Da nam pomognete da malo razumemo ove fraze. Jeste, evo, vrlo jednostavan je odgovor. Zapravo, opet se vraćamo na vreme posle Drugog svetskog rata, od koga polazi jedan, da kažem, mirni, tolerantniji period. I šta je uloga politike u svemu tome? A to je vrlo bitno i za nas da se razume. Šta je uloga politike? Uloga politike je da miri. Znači, to je ključno. Da miri i ujedinjava. I zapravo, bez obzira na podele koje su i tada postojale, opet govorimo o razvijenim demokratskim državama, gde smo se mi uključili samo kad je parlamentarni sistem u pitanju pre 20 godina, znači vraćamo se, govorimo o razvijenim demokratskim državama, gde su političari koji su vodili te države težili pravljenju što širih koalicija po miriteljstvu i nekom vrsti jedinstva, nekoj vrsti. Šta se dešava? Dešava se usled ovih razloga o kojima sam ja pisao u tom radu, ima 3-4, da šta je sa taj autoritarni populizam? Zapravo da se pojavljuju političari, a primer je svakako Trump, verovatno oličenje, o tome su niz već desetine, stotine knjiga ozbiljnih napisane na američkim i svetskim univerzitetima, umesto da ujedinjava zemlju, ljude, on zapravo, što je Boris Johnson radio u Velikoj Britaniji, deli ljude, a svoju vlast zapravo zasniva upravo na tim podelama, što je vrlo lako u politici uraditi. Znate, to nije nikom veliki problem, samo nađeš suprotnu stranu, bez obzira ko je. Vi imate belu čašu, ja crnu, ja insistiram da je crna mnogo lepša od vaše bele i samo idem po toj liniji i tako cepam društvo. I tu zapravo jačamo te negativne crte ljudske ličnosti i tu autoritarnu potrebu da ti imaš vođu koji zapravo ima bolju viziju i ideju od drugih, a druge ideje nisu prihvatljive. I tu nastaje na taj način ovo što smo dobili u SAD-u, u Velikoj Britaniji, što je u svom ishodu imao i tragičan
kraj. A zašto je to tako? I to je sad pitanje svih pitanja, ne samo ovog našeg razgovora, a to je ljudska priroda. Znate, ljudska priroda, ključni problem je da su vrlo često i naučnici, intelektualci zanemarivali tu destruktivnu ljudsku prirodu, a ona je potpuno u istoj ravni, u smislu svakog od nas, koliko i konstruktivna. Da, ja vas razumem, ali znate, nekad su neophodne kompleks različitih okolnosti da ta da, destruktivna ljudska priroda dođe do izražaja. To smo videli 100 puta. I evo je sada. Vi ste zapravo pratili taj jedan proces neposredno pred dolazak predsjednika Trumpa u Americi na vlast i pišete o tome da su u Americi desile velike promjene sa njegovim dolaskom. Ajde da počnemo od toga. Šta je uopšte Trumpa dovela na vlast i kako je došla na vlast? To je za mnoge bio šok. Da, jeste. Za neke nije. Više faktora je dovelo do toga. Na prvom i ono što je očigledno jesu te podele koje postoje u Americi jako dugo i upravo o čemu smo sada govorili i etničke i rasne i socijalne. Tu je vrlo jasno, da ne pričamo previše o tome, vrlo jasno recimo on je išao na kategoriju belih birača, znači na kategoriju upravo, da kažemo, po toj nekoj rasnoj osnovi. Na drugu stranu su bili manjine koje su išle prema demokratskoj stranci. Ali ono što je suština, zašto, otkud se on, dva su ključna razloga, otkud se on pojavio. Prva i najvažnija stvar jeste da, upravo o čemu smo govorili, da su se desile ogromne promjene u socijalnoj strukturi Sjedinjenih Država. Da je ova... Šta se desilo? Su predstave da je to jedna bogata država i da sad tamo nema problema. Evo vidite sad. Teku med i mleko. Evo vidite sad. Evo sad ću vam samo jedan detalj privatno iz porodice. Moje tri rođake koje se zovu Debora, Catherine, znači potpuno američka imena koje su tamo rođene, od njih tri i koje su sada u nekim kasnim 60-im, dve su došle da žive u Srbiju. Zamislite, posle svega, ceo život tamo su rođene, došle su ovde u Srbiju. I kažu mi da je isti trend postoji kod ljudi koji su iz Švedske, iz Španije. Ko može da se, zašto? A mi smo imali ranije jednu drugu svest. Šta se desilo? Zapravo, to je upravo o čemu govorimo, da je ta neoliberalna ekonomska politika koja se vezuje za imena to dvoje velikih lidera, Margaret Thatcher i Ronald Reagan. Ja sam često pričao da sam 90. godina kao čovjek koji se borio protiv režima Slobodana Miloševića imao priliku, ja nisam očekivao, bio sam pozvan na kongres u Brighton 92. godine i tu me je primila Margaret Thatcher i razgovarali smo jedno pola sata. I ostavila je na mene utisak potpuno jednak onom koji je Elizabeta II. I Merkelova, recimo, kao tri velike žene, o tome sam često i pričao, koje su opredelile naš vreme u kome živimo. Znači, te ideje koje je Margaret Thatcher donela i Reagan su zapravo napravile većinu stvari koju vi imate kod sebe i svi mi ovde, mobilne telefone, kompjutere, oni su tvorci zato što su napravili sistem koji je u prvi plan, pre svega kroz podsticanje, ali i kroz poresku politiku, stavio pojedince poput ovih današnjih koji upravljaju, da kažem, ekonomijama sveta, Musk i ljude Bezosa. Ali tom prilikom je došlo do takve preraspodale društvenog bogatstva, o čemu ja pišem, da jedan ogroman broj ljudi osiromašio. Samo podatak da je... Da, govorite o socijalnim i etničkim razlikama, tako je, osiromašenju kao ključnom faktoru. Obrazovanju koje je manje dostupno. To je to. To je druga stvar. To je druga stvar. Govorimo o obrazovanju. Najviše hoću o tome i volim da govorim o tome, jer mislim da je to najveći problem i tamo, a posebno kod nas sa ovim nasiljem. Znači, obrazovanje na kvalitetnim, najboljim američkim univerzitetima, Stanford, Harvard, Yale, ovih Ivy League, košta oko $500.000. Sad zamislite koliko vi para mora da imate kao otac ili majka familije da vi detetu možete za 4 godine $500.000. Kome one, ja sam tu iznosio podatke koji su njihovi podaci, recimo da školovanje na Princetonu, koji je vrhunski svetski univerzitet, 2% najbogatijih Amerikanaca ima 78% mesta. Znači, 78% studenata dolazi iz redova 2% najbogatijih. I treći faktor su reality, koji su zapravo kreirali jedno društvo
čiji je prirodni izdanak Trump. I tu, znači, unutrašnji razlozi su predominantni. Zašto? Zato što veliki deo Amerikanaca je razočaran u svoju prethodnu političku elitu i traži nešto novo. Zato što elita je radila, naravno, u svojoj korist, a vrlo malo je ostavljena narodu. I drugi, dva su razloga, samo dva. Znači, prvi je taj, drugi, a naravno ovaj prvi se vezuje za sve ovo što smo govorili, a drugi razlog je vrlo zanimljiv, da Amerikanci neće više da troše pare na promociju demokratije u svetu, neće više da gledaju svoje vojnike u svetu, neće više da gledaju vojne akcije svoje vojske. Hoće ono što je Trump rekao, da se Amerika vrati Amerikancima. E, i zato je Trump dobio te izbore. Da, ali kakva Amerika, u kom pravcu ide Amerika? Šta se dogodilo za vreme Trumpa? Evo sad, ja ne znam da li će naši gledalci imati neku aluziju, odnosno da li će imati neku, i oni neku paralelu s ovim što viđaju ovde, ali ja sam video da vi govorite, imate tezu da se za vreme Trumpove vladavine prosto razvila netolerancija, tako ekstremno je, neodgovornost, tako vređanje je političkih protivnika. Tu sam navodio te izraze. Da, rekli ste malo, da. Imate, on je tu upoređivao sa... Ta vrsta političke kulture i dijaloga društvenog, koji on nameće. Odnosno ne kulture. I tu ima jedna odlična knjiga od ovoga Engelharta i Pippe Norris, Cultural Backlash, koja upravo govori o tome kako se Amerika, a to su dvoje najvećih ili među najvećim američkim politikolozima zadnjih 20 godina, jedna izvanredna knjiga gde su oni izanalizirali i njegov politički govor i ponašanje. Ali ima jedan problem sa intelektualcima koji izvanredno analiziraju Trumpa i sve ove zamerke mu sa svim razlozima stavljaju, zaboravljaju ono što je još važnije od toga. A šta je dovelo do toga? A do toga je, vraćamo se, dovela upravo prethodna elita u prethodnih 20-30 godina koja je sa nesmanjenom, ajde da kažem, i radošću provodila tu neoliberalnu ekonomsku politiku koja je dovela do ovog ekstrema, ekstremnog osiromašenja. Znate, o tome naročito, ja sam sad pre jedno mesec dana bio nam je u gostima na institutu Branko Milanović, naš čovek, evo vidite, to je to, naš junak. Znate, čovek koji je među najcitiranijim ljudima, naučnicima u društvenim naukama, on je bio gost kod nas na institutu i onda je govorio, on se bavi nejednakostima između zemalja i unutar zemalja, ali više govori o ovim nejednakostima, o čemu njegova čuvena knjiga govori. I on je baš analizirao i taj Trumpov model i rekao je da je zapravo Trump samo taj doveo do ekstrema taj neoliberalni ekonomski sistem i on je uzrok toga, a Trump je samo pojavni oblik toga. Znate, tako da zapravo kad sve ovo pričamo, ključna stvar jeste prvo da mislim da smo mi daleko od toga i kao mi u Srbiji, nažalost i u drugim zemljama svetu, da shvatimo koliko je ovo opasan moment sada za našu budućnost, za našu civilizaciju i drugu stvar samo da kažem, koliko je pogrešan put koji idemo. Znači, model koji sada se razvija društveni, taj neoliberalni, je iscrpeo svoje mogućnosti i prešao u svoj ekstrem, što i profesor Milanović govori, Branko, i zapravo mi sada moramo da postoji rešenje, naravno da postoji rešenje, ali da li ćemo mi kao društvo u celini, ne samo u Srbiji, nego i u svetu, smoći snage, vidjet ćemo. Da. Ovo što je u Ukrajini je jako zabrinjavajuće što se dešava. Doćemo, evo, naravno, blizu smo te teme ratne, ali samo još jedno pitanje u vezi s Amerikom. Nekako najviše ljudi plaši fizičko nasilje. Tako je. Imali smo nakon izbora da gledamo ono nasilje, priliku da gledamo ono nasilje i onaj upad u kongres. Jer to zapravo, šta sad hoću, integrisat ću to, inače retko radim, tri pitanja u jednom pitanju, pa da završimo ovu temu. Ali to paradigma vlasti Donalda Trumpa, da li to možda se očekuje ako ponovo pobedi? I da podsjetim naše gledalce da je razlog bila navodna krađa glasova. Danas znamo da nije bilo krađa glasova. Danas znamo da je Fox News platio blizu milijarda, oko 800 miliona u vansudskoj nagodbi, jeli autorima softvera preko kojih se glasa u Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, znamo da je sve bilo fejk.
Da, što se tiče tog pojavnog oblika, slažem se, ali uzroci su vrlo realni. Znači, opet ću da, hoću da se vratim na ključnu stvar, da bez obzira što slažem se da je bilo fake, da je Trump je zapravo lider jednog pokreta koji ne može se nazvati demokratskim, i to je zapravo taj autoritarni populizam, ali moramo se vratiti šta je dovelo do toga. I, znate, u toj kritici Trumpa vrlo često ljudi zaboravljaju, čak i vodeći svetski, šta su uzroci, šta su doveli do njega. A što se tiče samog Trumpa, ponavljam još jedan puta, on je izraz i njegova politika je bila izraz nečega što i danas veliki deo, čak bi rekao većinski deo Amerike, hoće. Znači, ako dođe i DeSantis kao protiv kandidat ili bilo koji drugi republikanac, i dalje će biti politika Amerika da se vrati Amerikancima. I s druge strane, ovo što Biden sa razlogom radi, Biden pokušava, ali na minimalnim nekim marginama, da poveća poreze, jer vrlo jednostavno, ne može društvo da funkcioniše u ovom sistemu gde su porezi do te mere smanjeni na one najbogatije. Evo jedan samo primer da vam kažem, moj otac je doktorirao na Oxfordu i u svojoj knjizi o engleskom, odnosno čuvenom tom laborističkom pokretu radničkom, navodio da su porezi posle Drugog svjetskog rata na najbogatije bili 88%, a razlika između radnika i menadžera je bila 1:10. A sad je razlika 1:1.000.000, a porezi su 20-30%. E, shvatate, znači, model mora da se usaglasi sa potrebama ogromnog broja ljudi, pre svega za sigurnošću, za jednim mirnijim životom, za tolerantnijim životom. Mi smo pokazali, posebno u ono vreme 70-ih, 80-ih godina, da je to moguće. Da li će uopšte naša civilizacija i društvo smoći tu snagu da to, da se izbori ponovo za jedno tolerantnije, kulturnije, mirnije društvo? Veliko je pitanje. Da. Dobro, evo sad hoću da vas pitam za rat, da. Za jednu drugu vrstu nasilja, ratno nasilje koje vjerovatno posljedicama najrazornije i najopasnije i nikada nije samo lokalno. Da nam objasnite, u stvari da vas zamolim, objasnite koren ovog rata. Zašto je on počeo i kako je počeo? Da. Između Rusije i Ukrajine, zapravo ne rata, nego agresije je li Rusije na Ukrajinu. Jest. Pa evo, gledajte, evo, najkraće moguće o svemu tome. Da ne bih išao daleko u prošlost. Mi znamo da je ruska država stvorena kao kijevska i da na toj teritoriji da Rusija ima vrlo ozbiljne korene na toj teritoriji. Pa i milione Rusa, je li? Tako je, milione Rusa. Ali i, da kažem, neke druge države imaju milione svojih drugih ljudi koji žive po drugim, imamo tu u najbližoj okolini Slovačku, Mađarsku, Rumuniju, znate, pa se ne započinju ratovi oko toga. Šta je uzrok ovog rata? Jednostavno govoreći, nesposobnost Zapada posle velike pobede, znači Amerike, u hladnom ratu. Amerika je pobedila hladni rat, Rusiju, znači Sovjetski savez, odnosno, ajde da kažemo, liberalizam i kapitalizam su pobedili komunizam, tada nije smogla snage, i to je ono što mene najviše brine, jer je tada Amerika i tada je ljudska vrsta, da kažem, bila mnogo intelektualno jača nego danas, nije smogla snage da tu pobeđenu Rusiju inkorporira u svoj bezbednostni sistem. Rusija, vrlo jednostavno rečeno, ona je ostavljena, što bi Englezi rekli, u sred ničega, in the middle of nowhere. I gledajte šta se dešava. Rusija je ponižena, osjećala se ponižena jer je izgubila rat, hladni rat, čisto, jedan kroz jedan. Ljudi su preskakali zidove da bi pobegli od Rusa. Evo vidite samo jednu malu digresiju. Lavrov juče, prekjuče kaže, Rusija je uvek okupljala narode koji su dobrovoljno prilazili Rusiji i od vremena imperije do Sovjetskog saveza.
A čekajte, a gde su oni ljudi koji su preskakali one zidove da pobegnu od Rusije? Gde su oni silni Mađari, Poljaci, Rumuni? A da ne govorimo o istočnim Nemcima, pa sećate se zida kako je bilo. Znači, ovo je u sve ostalo i vreme koje se u nauci zove vreme posle istine. I to je, znači, potpuno je novo vreme, ovo što danas živimo, a ja mislim da mi nismo svesni. Ali da se vratimo na ovo osnovno vaše pitanje, kako je došlo. Znači, Rusija je ostala zapravo tu negde u ničem posle tog neuspeha u borbi sa američkim državama. I šta se onda dešava? I onda Amerika, rekao bih, prema mišljenju jednog značajnog dela teoretičara, čini nešto što je nedozvoljivo u odnosima velikih sila. A to je da prilazi drugoj zemlji u njeno dvorište. To se dešava. Zapravo, Rusija je oduvek tretirala Ukrajinu kao svoj, one što se kaže... Govorite o širenju NATO-a, da to pojednostavimo. O širenju NATO-a. Približavanju NATO-a ruskim granicama. I tu imate niz američkih profesora, teoretičara, najpoznatiji je Kissinger, Mearsheimer, koji su napisali puno knjiga, održali bezbroj predavanja, da ti velikoj drugoj sili ne možeš da priđeš sa svojim raketama na 100-200 km. Vrlo jednostavan razlog. Ja nisam stručnjak za vojna pitanja, ali to je vrlo jednostavno. Ti kad ti je raketa daleko 1000 km, ti je vidiš kad je neko ispali, ima šanse da je oboriš. Kad ti je na 100 km, ne možeš ni da je vidiš kad poleti. E, i Kissinger je na to upozoravao, ne samo Kissinger, Merkelova i Macron se 2014. nisu složili da Ukrajina, nisu podigli ruku za predlog da Ukrajina uđe u NATO pakt. I Rusija tada reaguje na taj način kako zna. Trapavo, besmisleno, agresivno, varvarski i zapravo ulazi sa idejom da osvoji Ukrajinu, što je besmislica. Videli ste to da se ode do Kijeva u zemlju i zapravo nastaje jedan rat koji nas vraća, i to je sada jako opasno, jako važno, rat koji nas vraća 100 godina unazad. Bukvalno 100. Znate, to je ono što govorim stalno. Mi smo dobili novi bipolarni svet. To je drugo pitanje. Tako je, ali to je drugo pitanje. Sad, to je, ovo je, još uvijek smo na prvom. Znači, mi se zapravo vraćamo 100 godina unazad. Gde se vraćamo? Jer na prvi pogled, evo vi i ja da sedimo 3 dana, nema smisla ovaj rat. Znate što? Evo da kažemo, kakav je smisao za Sjedinjene Američke Države? Nema nikakvog smisla. Sjedinjene Američke Države već imaju ogroman uticaj. Pa što je rekao jedan Rus pre neki dan, pa praktično celokupna ruska mladež, ona je totalno amerikanizowana. Rusi dobijaju energente po nekim cenama koje bi imali da su oni u Moskvi. Znači, a s druge strane, Rusiji još manje ovaj rat treba. Jer on nju zapravo gura u Aziju i po prvi put je više pitanje koliko je Rusija evropska zemlja. Znači, prosto vraća nas 100 godina unazad ovaj rat. Sve teže otkriti smisao ovog rata. I to je ono što je jako opasno. A mogu ovako da vas pitam? Evo, sad ste citirali brojne svjetske naučnike da, koji rade, pa eto, koji govore o tom približavanju. Dobro, mislim da je dosta jasno svakom normalnom ko je agresora, ko je napadnut. Tu nema dileme. Mislim, tu je jasno ko je kršenje. Ali može da se kaže da ima nevinih? Ili da nema nevinih? Mislim, u ovom sukobu. Pa ovo sve tako što je, znate, govorim o tom približavanju NATO granicama. Znate šta, apsolutno nema nevinih. Apsolutno, jer pazite, polazići ne ono što ja mislim, nego ono što govore veliki naučnici i velika svetska imena, od ovog Kissinger koji je jedan od najvećih umova, bez obzira na sve zamerke koje mu se od Čilea mogu prepisati i agresije i svega toga, ali on je, bar u početku rata, stalno i od 2014. i 2015. upozoravao da će se desiti ovaj rat sa ovakvim kataklizmičkim posljedicama i upozoravao je na ovakvu reakciju Rusije. Ono što je opasno u ovome i zašto o tome govorimo jeste da sve te prijetnje koje dolaze od Putina i Medvedeva o tome da će, ako ne budu imali izbora, upotrebiti nuklearno oružje, ja se i dalje pitam da li se one ozbiljno shvataju na zapadu. Da li su ljudi svesni opasnosti od nuklearnog rata. A ovo što se juče desilo sa ovom elektranom, to je prosto neverovatno i tu smo negde došli do same ivice. Dobro, evo sad ste rekli da Rusiji nije bio potreban ovaj rat. Oni imaju svoje razloge, ali vi pišete da je to samoubilački rat. Tako je. Zašto je
Po vašoj proceni to samoubilački rat. Zašto je ovaj, gledajte, tu ovo što ste prethodno pitanje postavili, dužine tog trajanja i paralelu sa hladnim ratom. Ključna stvar, kad pravimo paralelu između hladnog rata i ovog rata, jeste da je tokom hladnog rata stalno postojala komunikacija između dve velike sile. Ovde u Beogradu je prošle godine dolazio bivši ministar spoljnih poslova Jugoslavije, Budimir Lončar, i govorio je o knjizi koju je o njemu napisao Tvrtko Jakovina, i ja sam govorio o toj knjizi. Da, Jakovina je bio gost, u vašoj stolici gde sad sedite. Tako je. I onda u toj knjizi Lončar citira Kissingera, koji mu je više puta govorio o tome da se stalno, i kad si u sukobu s nekim, moraš biti u kontaktu sa njim. To rade bezbednostne službe. Ti stalno moraš da si u kontaktu, da to ne bi izašlo izvan okvira. Kada se to desilo i kada je bilo očigledno da jedini put kad smo bili sigurni da taj kontakt postoji, kad je Biden išao u Poljsku i kada su Rusi rekli, zvali su nas Amerikanci da kažu da će Biden biti u Poljskoj. Vrlo značajno, a posle toga je bio i ovde, vrlo značajno, tokom većeg trajanja, duže trajanja ovog rata nije bilo kontakta. I to ovaj rat čini strahovito opasnim. A zašto? Zato što u ovom slučaju i jedna i druga strana, po izjavama najviših državnih zvaničnika, vrlo često se stiče utisak da mogu da pobede. I to je ono što je katastrofalno. Jedan od razloga... Razumete, ne možeš pobediti Rusiju. Jedan od razloga na osnovu kojih misle da mogu da pobede je taj što Rusija ima ograničene resurse. Njena ekonomija nije na nekom visokom nivou u poređenju sa nekim drugim razvijenim... Samo fusnota ovde. Ekonomija Rusije, odlično što ste rekli, je 20 puta manja od ekonomije Zapada. 20 puta. Znači, ekonomija Rusije... Pa i od pojedinačnih zemalja, je li članica Evropske unije? Naravno, pa ne Kalifornija ima jaču ekonomiju od Rusije. Kalifornija. A ne samo, ima i Teksas. Je li to važno? Je li može Rusija da izdrži taj rat? Je li važno uopšte procenjivati da li jedna takva zemlja, kakva je ona, a jeste velika sila, pre svega zbog nuklearnog oružja, može da izdrži, ili će to za Rusiju biti nebitno, makar bila gladna? Gledajte, to je tačno. To je jedna vrlo važna stvar i tu je dosta ima zabluda kad je Zapad u pitanju, da se polazi samo od te relacije. Mi smo 20 puta jači. Zašto? Zato što u ovakvim sukobima veoma često je važnija volja i spremnost da se ide do kraja u tom sukobu. I tu je sigurno velika prednost Rusije. Prvo što može da motiviše i mobiliše. I motiviše i mobiliše mnogo veći broj vojnika. Nebitno da li dolaze iz azijskog dela ili dolaze iz evropskog dela Rusije, ali može. Veliko je pitanje, recimo, koliko cela Evropa može da mobiliše vojnika. Cela Evropa. Za eventualni takav sukob. Jer tu je najveća snaga Rusije. Zapravo, Evropa je otišla, hajde da kažemo nekako ako možemo, predaleko u razvoju. Znate, u civilizacijskom smislu, komforan život. Gde je najbolji život? U Evropi. Pa nema dileme. Zašto mi hoćemo? Zašto svi idu tamo? Zašto naša dijaspora je 90% tamo? Zato što je to najbolji život. A zašto je najbolji? Zato što je miran, zato što je siguran, bio do sada. Imaš standard visok, uživaš u hrani. Socijalnu zaštitu. Socijalnu zaštitu, sve, vrtići, škole, univerziteti, sve je to. Evropa i dalje. Zašto mi težimo u krajnjem slučaju da idemo tamo? Zato što je to najbolja tačka za život na planeti. E, vidite, to nužno, taj komfor, rađa i neke loše stvari. A to je nezainteresovanost, previše komforan odnos prema svemu. I vidite, Evropa se uznemirila tek onda kada ona počela da trpi ove posljedice ovog rata, a trpeće ih i dalje. I tu je, znači, u tom ljudskom faktoru je sigurno Rusija u prednosti, ali, samo bih vratio, ali prednost u ekonomiji je toliko velika na strani Zapada da zapravo Rusija bez Kine, to je sljedeća tema, pretpostavljam, ne bi mogla da održi tu ravnotežu. Zato što je previše mala, ekonomski previše slaba da bi se ekonomski išla u jedan, ajmo reći, u jedan, znate, ono, trčanje na duge staze. Ona ne može. Evo, samo jedan dokaz. Zašto bi Kina važna u tom kontekstu? Sad ću reći, evo Rusija. Zašto je izgubila hladni rat? Zato što je predugo trajala.
I ona je potpuno, ona je hladni rat izgubila, ekonomski iscrpljena. Znači, prosto je bilo očigledno da je život bolji na zapadu nego u Rusiji. Zašto je Kina bitna? Kina je bitna zato što predstavlja određenu, ali pazite, određenu tačku oslonca za Rusiju. Znači da može gas da ode u Kinu, iako za mnogo nižu cenu nego što je isporučivan bio Francuskoj, Nemačkoj i drugim zapadnim zemljama, ali on predstavlja neku alternativu, taj put ka Kini, za Rusiju koja se sve više izoluje u odnosu na svoju evropsku ulogu i sve više postaje azijska zemlja i otuda je uloga Kine kapitalna. Ali Kina, naravno, imajući svoj interes, igra dvostruku igru. Ona s jedne strane podržava vrlo snažno politički, ne i vojno, politički Rusiju, ali s druge strane Kina ne može da opstane na ovom nivou bez podrške i bez saradnje. Resursa. Tako je. I bez saradnje sa Sjedinjenim Američkim Državama. Također, da. Tako, da. Pa gde je tržište za Kinu? Evo, ja ću vam reći podatke. Ali naprimer, su ti odnosi dosta nestabilni. Tako da. Ali gledajte, evo, vrlo jasan podatak. Kina razmena sa Zapadom u celini 1,5 trilijona. 1,5 trilijona sa zemljama ASEAN-a, znači svojim tamo azijskim zemljama, je isto otprilike 1,5, a sa Rusijom 200 milijardi. Znači, Kina ima veću razmenu sa Zapadom 7 puta nego sa Rusijom. E, i postoje ogromne rezerve Kineza kad su u pitanju ekonomski odnosi sa Rusijom. Ali u jednom ovom globalnom sukobu rekao bih da Kina igra vrlo pozitivnu ulogu, zato što, bez obzira što podržava Rusiju, ona je istovremeno i ograničava. Ja sam gotovo siguran, iako je teško biti siguran, posebno iz pozicije nekog koji je u Beogradu, da Kina nema lepe reči za ovo što se juče desilo u Ukrajini, bez obzira ko je to napravio. Jer i to je vrlo teško reći, ko je, mada jasno je kome više može da koristi. Zato što Kina je vrlo jasno stavila šta je crvena linija, a to je upotreba nuklearnog oružja. A ovo juče što se desilo je vrlo blizu toj upotrebi nuklearnog. Čije god strane da je došlo. U redu. E sad, ono pitanje na koje je vjerojatno najteže dati odgovor. Zapravo vi, vaše izjave je da kad rat počne, onda je to samo geografija. Napredovanje, nazadovanje i tako dalje. Sad iz toga imam inspiraciju da spitam, je li imate vi neku sliku, pošto sve ovo o čemu ste do sad pričali deluje dosta uznemiravajuće, iskustvo ratova koje su vodila jedna i druga država pokazuje da nikad nisu kratki. U nekim zemljama su i jedna i druga vodile ratove, poput Afganistana i tako dalje. Je li imate neku viziju koliko je rat može trajati? Nekako iz ove naše današnje perspektive se čini da neće kratko trajati. Da još dugo neće biti završeno, da budem precizan. Jako je važno da ste spomenuli geografiju. To je moja centralna tačka od kad je rat počeo u priči i to na svim nivoima. Evo, ukratko ću pa ću se odmah odgovoriti zašto mislim da je geografija bitna. Zato što kad rat počne, onda je vrlo jasno da su samo mape bitne, gde je ko, koliko je ko. I drugo vrlo važno pitanje, a to se i nas tiče, koliko je ko veliki i koliko vojnika ima. Sve drugo je nebitno. A tu deo odgovora i na ovo vaše dalje pitanje jeste, se nalazi, a to je, bojim se da će konflikt jako dugo trajati. Šta to znači? Sigurno se neće rešiti ni u narednih 5, ni u 10 godina. Sigurno, konflikt. Rat će morati po meni da prestane u nekom roku. Zašto? Zato što ako se nastavi, idemo nužno u nuklearni sukob. Jer ovo je, ponavljam sa ovom, pazite, to je toliko kataklizmično ovo što se desilo juče. Pogledajte samo, evo samo što govori o ljudskoj vrsti i koliko je ona pala. Pa pazite juče koliko je se podavilo ljudi, nevinih, žene, deca. Pa to je kao ono iz, što smo iz Biblije gledali. Znači, to je potop, jedan enorman potop koji se desio. A da ne pričamo o tome da on ugrožava i ovu nuklearnu elektranu koja se nalazi u, recimo, u nekoj blizini. I u tom smislu mislim da rat kao rat ne može dugo trajati, a da ne preraste u nešto gore. A tu postoji već, ja se nadam, i zemlje kao što su Kina, Indija i da ima pameti i u Vašingtonu. Pa gledali smo koliko dugo traje, kolika je duga ta ruka po ratovima i u Aziji i dole na Bliskom istoku. A i koliko je hladni rat. Pazite, hladni rat je trajao 50 godina. 50 godina. Znači, ono, ja ne znam koliko će rat trajati. Konflikt jako dugo i siguran sam u to da će ovaj konflikt obeležiti živote ove generacije. Dobro, gospodine Pribičević, imam još dosta pitanja za vas. A ne želim da propustim da vas pitam.
ovo mi je vrlo zanimljiva teza, jer ima nekako implikacije i na nas, na Srbiju, zbog učestvovanja Evropske unije i vođanja, u stvari, liderske pozicije u ovim razgovorima Beograda i Prištine. Nekako zanimljivo mi je zazvučala vaša izjava da su Sjedinjene Američke Države najvažnija članica Evropske unije. Znamo da nisu članice, ali tako. Zašto ste tu metaforu upotrebili? Pa evo, tu metaforu sam upotrebio da bi iskazao značaj Sjedinjenih Američkih Država koji se sada vidi. Zato što ja i pre izbijanja rata stalno vraćam i vas i želim i gledalce i sve da vratim na ono što je bazično, što je najvažnije. A najvažnija je bezbednost. Znate, to je ono što se zaboravilo. Postala je privreda najvažnija, kultura, ovo, što je sve ključno, ali najvažnije je da mi budemo živi i zdravi. Pazite, to je pitanje svih pitanja. A od čega zavisi bezbednost u Evropskoj uniji? Ko je taj koji to zapravo drži i ko to plaća? I tu je Trump. Pazite, Sjedinjene Američke Države izdvajaju. Zašto Trump, a i Obama, pazite, da je samo to Trump, Obama je vrištao za vreme svog mandata izdvojite 2% za odbranu i bezbednost. Oni nisu, Evropa nije u stanju ni 2%. Zamislite koliko je to besmisao da ti proizvodiš 100 nečega, ako je 2% u pitanju, ti ne možeš da izdvojiš 2% za ono što je najvažnije. Gledajte, i zato su Sjedinjene Američke Države ključni faktor u Evropi, a druga je bila Velika Britanija. I zapravo odlaskom, Brexitom, ona jedna je otišla. Jedna je otišla. Pazite, jedna je otišla. A Sjedinjene Američke Države za vrijeme Trumpa su skoro... I otuda je Merkelova stalno govorila mi moramo sami da se snađemo, šta ćemo, kako ćemo. Evo sad je Macron isto govorio o tome. Mi moramo, ključna stvar, mi moramo da obezbedimo našu bezbednost neovisno od Sjedinjenih Američkih Država. Kako ćeš to da uradiš? Sa 2%? Nemoguće. I otuda, a zašto je to bitno? Zašto je Amerika? Zato što deli sistem. Tu sad se vraćamo na bazično pitanje. Delimo isti sistem vrednosti koji se, bar u teoriji, zasniva na toleranciji, višepartizmu, demokratiji, zaštiti ljudskih prava. Znači nešto što je najvažnije za mene, za vas, za nas, svi koji gledamo da nam deca budu sigurna, da idu u školu, to sve polako, nažalost, nestaje, kao što znamo. Ali upravo je neki sistem vrednosti koji je te zemlje povezivao i zato sam ja rekao da je Sjedinjene Američke Države najvažnija članica Evropske unije, a sad, tokom ovog rata, to je više nego očigledno. Dobro. Jer da nema Sjedinjenih Američkih Država, ko zna šta bi dalje se dešavalo u ratu u Ukrajini i šta bi bile dalje pretenzije Rusije? Da li je to samo pitanje snage SAD-a u tim geopolitičkim odnosima ili možda i neke slabosti Evrope? Ja, vi ste sad pomenuli odlazak Angele Merkel, Britanija je izašla iz Evropske unije. Govorili ste o Margaret Thatcher. Mi realno imamo danas neku krizu liderstva u Evropi? To je ključno. Mi imamo enormnu krizu. Mi imamo enormnu krizu svega. Znači, nema ideje, nema sistema vrednosti, a normalno da nemaš lidere. Koji su veliki? Uzmite samo lidere koji su proizašli iz Drugog svjetskog rata. Uzmite Churchilla, Roosevelta, ovdje Tita, De Gaulle, pa ste De Gasperija u Italiji kao velikog premijera. Znači, veliki događaji stvaraju velike ideje, kreiraju velike lidere. Mi danas imamo enormnu krizu. Pa pogledajte u Britaniji samo što se desilo sa ovom Liz Truss koja je bila 30 dana. Na vlasti. Pa pazite, to je najkraće u istoriji. Pa, pogledajte Borisa Johnsona. Da, nisu ljudi ni upamtili kako se zove. Pa ne, a pogledajte Borisa Johnsona, pogledajte niz francuskih predsjednika posle De Gaulle-a. Čak i taj Giscard d'Estaing deluje kao neki veliki lider, iako je bilo puno primjedbi različite vrste na njih. Prosto mi imamo enormnu krizu liderstva, enormnu krizu ideje. A ovo što ste rekli, da li je kriza u Evropi proizilazi iz visokog nivoa dokle je došla, kao i ranije sa rimskom civilizacijom. Ti kad dođeš do jednog nivoa, zaboravljaš, to je ključno, ja stalno se vraćam, zaboravljaš ono što je najvažnije. Najvažnije je mapa, geografija, bezbednost. To je I zato, recimo, ja i sad hoću da kažem, geografija kao nauka je najpocenjenija nauka. Najpocenjenija nauka, zato što sve se bazira na geografiji. Bezbednost. Evo, o školama. Počeli smo s tim šta uraditi s man. Oružje smo zabranili, odnosno sakupili smo, onda smo drugu stvar, sad smo najavili ukidanje realitija, izvanredne mere. Ali jedna od tih mera, rekli smo, mora prestati nasilje, govor mržnje, ali moramo, recimo, da se založimo da se uvede predmet bezbednost u osnovne škole. Pa pazite, to je ključna stvar. Pa gledajte šta se dešava. Ne samo ovo ubistvo. Evo juče
Nova tragedija da se dvoje dece udavilo. Kako su uopšte došli u situaciju da su došli? Zašto se deci, umesto što su knjige ovako debele, zašto se deci ne govori bezbednost? Znači, bezbednost kad izađeš na ulicu, ne možeš da se kupaš u maju mesecu, bezbednost na internetu. Znači, ja hoću da vratim, ali ja, nažalost, ne verujem da je to moguće ljude uopšte vratiti na ovu temu. Znači, bezbednost, geografija, mape su najvažnija stvar. Dobro, vratit ću vas ja, ako, nadam se, će biti vremena, pošto ste naučnik, da. Pre svega i na stanje nauke u našoj zemlji. Da, nekako se čini da je to zaboravljena tema u Srbiji. Tako je, apsolutno. Ali moram da vas pitam, sad, pošto imamo još 7-8 minuta, za poziciju Srbije, u kojoj meri smo mi sa ove dve velike teme, jedna je Kosovo, druga je su pritisci da se uvedu sankcije Rusiji pod tim pritiskom geopolitike, u kojoj meri zapravo možemo da držimo tu poziciju. Nije zovemo neutralnost, redko koje više vidi kao neutralnost u Evropi, sigurno niko. Vidi nas kao saveznike Rusije, ako ja dobro čitam politike iz visokih kancelarija, jer iz medija. Da, ali ima tu nekih i novih koraka. Gledajte, ključna stvar jeste, opet se vraćamo na geografiju, znači na našu južnu pokrajinu, Kosovo i Metohiju, gde se nalazimo. Ono što smo mi u školi učili da je naš položaj jako dobar, se nalazi tu između istoka i zapada, u ratnim uslovima kao što su ovi sada, to postaje najveći minus. I svi očekuju da se mi opredelimo za ovu ili onu stranu. Nama problem južne pokrajine, odnosno Kosova i Metohija, zapravo nužno da imamo dobre odnose sa Rusijom i sa Kinom, koje nisu priznali. S druge strane, naša celokupna ekonomija, dijaspora, praktično svi odnosi su sa Evropskom unijom. I mi smo tu podeljeni, u jednom procepu smo. I bojim se, još kad je rat počeo, ja sam govorio da kako rat bude tekao, a to sad nema dileme da će trajati narednim, ko zna koliko ili taj konflikt, da će nestati uslovi za tu. Znači, mi nećemo moći dugo da držimo, ako je uopšte možemo više držati tu politiku, ovo što ste vi rekli, neutralnost ili tako se i govorilo, mada je i predsednik Srbije rekao više puta da mi smo vojno neutralni, ali politički nismo neutralni. I tu nema nikakve dileme. Prosto to je stav i vlade i svih vlada od 2000-te da smo mi opredeljeni za Evropsku uniju. Bez obzira što je podrška značajno pala, Evropskoj uniji i dalje prosto jedan, to možda više nije ni većina, nekad je bilo 70, danas je možda 45 ili tu negde posto, ali građana je opredeljena za Evropsku uniju, odnosno za taj bolji život. E sad, u tom smislu, naša pozicija je neodrživa, da bude između toga, neodrživa. E sad, vidite, imamo u zadnjih, ovo što sam rekao, imamo u zadnjih, pa da kažemo, nekoliko meseci jedan ozbiljan iskorak Beograda, posebno u pravcu Vašingtona i Vašingtona prema Beogradu. Mi smo imali nekoliko vrlo, u tom smislu, indikativnih izjava američkog državnog sekretara Blinkena. A ono gde je to jako, da kažem, postalo upečatljivo i vidljivo je ovo sada što se dešava na Kosovu. Znači, mi nismo imali situaciju u prethodnih 20 godina da su zapadne zemlje tako oštro reagovale na istupe, doduše nisu i albanski... Pa da li su, gospodine Pribićević, evo to je sad, došli smo do srca tog problema trenutnog, jel, i ovih napetosti. Znamo šta se tamo događalo, znamo da su Srbi sa severa Kosova ili neki od njih, sada ne licitiram koji, da li neko došao iz Srbije, ušli u konflikt sa Kvorom, koji je praktično jedina oružana sila koja može da brani sebe na severu Kosova i sve tekovine kulturne i razne. Tako, i posebno što su tu bili Italijani najviše. Nekako kažu ljudi, jeste, reagovali su verbalno oštro, ali se ništa nije dogodilo. Postoji teza da se to dogodilo uz njihovu saglasnost Kvora. Tako je. Da. I politike, jeli? Pa i da, pa to mislimo, mislimo na politiku. Kvor je samo izraz Vašingtona. Da, jer je teško je prihvatiti da oni nisu mogli da pretpostave takav razvoj događaja i upad u srpske opštine. Da. Naravno u situaciji onog dana kada je došla sada bilo na Beogradu. Tako. Što ne znači da ne bi možda sutra upali. Mislim, da, tako da, to ćemo videti u naredna 2-3 dana. To ćemo videti u narednih, ili bar da kažemo možda preošto rečeno 2-3, ali u narednih 7 dana ćemo videti, jer je danas i juče sam video da je američki predstavnik, ovaj Escobar, je rekao da je pozicija Kurtija neodrživa. To ćemo videti. E sad imamo drugi jedan tu faktor, koliko
Kurti sam radi bez ikakve saglasnosti Sjemičkih država. Vi se odlično sećate da je njega Sjemičke države vlade su ga smenile. Sećate, on je optuživao Grenela, savjetnika predsjednika Sjemičkih država, kasnije i direktora obaveštajnih tih službi, da ga je on smenio. Znači, njemu se već to desilo. Očigledno da je ovdje reč o jednom izrazitom nacionalistički opredeljenom čovjeku koji je glavna ideologija mržnja prema drugima, u ovom slučaju prema Srbima. Vidjet ćemo, ali vrlo brzo, zato što se potpuno slažem sa vama, da je teško moguće da je on pomerio i te svoje jedinice, to što ima tu policiju, da ovi to nisu znali. Vidjet ćemo vrlo brzo, ali meni ono što je indikativno, da ipak neki korak u pozitivnom pravcu, kad smo mi u pitanju, jeste, na primjer, rasprava u britanskom parlamentu. Vi znate da, ajde da kažemo da oni nemaju, nisu do sad imali neki poseban senzibilitet, diplomatski rečeno, pošto sam tamo bio ambasador, da kažem, prema nama, ali sad je ministar spoljnih poslova Velike Britanije, juče preključe, je dao jednu jako oštru izjavu kad je u pitanju Kurti. To je prvi put, koliko ja znam, od 2000-te da je britanski tako visoki funkcioner dao takvu izjavu, ali vi ste potpuno u pravu, to je sve još uvek na nivou izjava. Ovo u roku od 4-5 dana, ako se nešto ne desi, onda će biti da ste vi u pravu ovo što ste rekli, da je to samo preč. Dobro, evo imamo još minut. Sad, nije fair prema nauci, ali nekako i sami znate koliko je bezbednost važna tema. Vi ste u par navrata u prethodnih sat vremena pominjali važnost obrazovanja, budućnost i tako dalje. Pa evo, postoji mogućnost. Ima li odgovora koji staje u 60 sekundi? U kom stanju je nauka u Srbiji? Ima. Nauka svakako nije u dobrom stanju. Društvo ne posvećuje dovoljnu pažnju nauci. Da kažemo, od nivoa vrednosnog sistema, spomenuo sam i kolegu Milanovića Branka i niz drugih naučnika koji bi trebali da budu junaci našeg vremena, nažalost nisu. To su razne opskurne ličnosti, reality igrači itd. A nauka zaslužuje mnogo više da se sluša. Jer da smo slušali nauku, evo samo mi smo na institutu u zadnjih, da kažem, možda 6-7 mjeseci imali nekoliko skupova gdje smo analizirali ove najosjetljivije teme o koje govorimo i mislim da bi i vladi i političarima i administraciji u Srbiji mnogo koristilo da je čulo, a da ne govorimo da imamo čitav Beogradski univerzitet. Znači, jedan od najvećih, da kažem, najvećih promašaja društva u kome živimo, upravo to promašaj jeste zanemarivanje nauke. I u meri, a bez nauke, isti bi završio, bez nauke nema napretka. Tu nema govora. Tu nema govora. Ima odlična ona priča i u vreme vakcine, što je bilo, neki su rekli, ajde sad se obratite ovim futbalerima poznatim, nek vam oni reše. Nek smisle vakcinu, jel? Tako je, nek oni smisle. Znači, nauka, a tu smo videli i u kom položaju medicina koja je takve napretke napravila i omogućila takav razvoj čovečanstva da doživi takve kritike i takvo ponižavanje. Znači, prosto živimo u jednom vremenu gdje suštinske vrednosti, a nauka je svakako jedna od 2-3 najvažnije, nemaju ulogu i značaj koji bi morali da imaju, bez čega nema napretka. Hvala. Hvala vam. Ako ste podeli sa gledalcima Insider kanala. Gost Insider intervjua bio je Ognjen Pribičević, bivši ambasador u Berlinu i Londonu, naučni savjetnik Instituta društvenih nauka.